Grejanje je najpre uvedeno u nekoliko stambenih zgrada preko puta osnovne škole. Ugovori su potpisani sa vlasnicima 50 stanova, a 40 su već priključeni na grejanje. Privatne kuće nisu bile u planu, ali na zahtev građana i one su postale deo pilot projekta. Zadovoljni smo, greje, super je, ono ranije drva, loži gore, loži dole, znači mi smo u celoj kući instalirali grejanje, tako da smo prezadovoljni. Znači toplo je svuda, temperatura je jednaka, tako da nemam reči. Šteta što to možda nije ranije urađeno, ali nikad nije kasno. Super je. Nemamo obavezu da nosimo drva, da sređujemo to sve. I sad nam je super, čista kuća, nema obaveze oko šporeta i tako. Ja sam zadovoljna, svaka čast. Koliko površinu grejete? Pa 70 kvadrata. Zadovoljna sam, super je, odavno je trebalo da bude. I šteta ako se cela banja ne toplifikuje. Bez podrške rukovodstva grada i gradske opštine ništa ne bi mogli da uradimo, kaže direktor novog doma Goran Petrović. Bila je potrebna i dokumentacija i dobra volja. Meni je zadovoljstvo kada su ljudi došli da traže, da su zadovoljni. To retko u današnje vreme možda se čuje da se kaže da su ljudi zadovoljni, prezadovoljni, da sami traže. To odavno se nije desilo da toliko zahteva ima. I nisam mogao, kažem, to da odbijem, jedino mi je bilo problem kako na koji način finansijski zatvoriti, ipak nekih 13 miliona, a grejna sezona počinje u Vranju, trebalo da se odvoji za taj projekat tamo, to smo uspeli, nabavili, krenuli, radimo i tada sam rekao, za stanove da, to smo obećali, to ćemo raditi, za ove kuće privatne idemo postepeno, onoliko koliko možemo da radimo, stavit ćemo sistem grejanja sukcesivno. Bajnčani grejanje plaćaju samo 44 dinara po metru kvadratnom sa porezom jer imaju energent koji u najvećem delu učestvuje u ceni i greju se 24 sata. Javljaju se i žitelji drugih banjskih naselja i najverovatnije će deo oko Balon sale i opštine do jeseni dobiti grejanje.